Na dobroj utakmici onako opravdala epitet derbija ovog kola. Koliko si zadovoljan predstavom svojih momaka nakon ove utakmice? Prvo, hvala vam. Pa mi smo odigrali jednu dobru utakmicu. Znali smo da Zvezda mora da napravi jednu reakciju posle tih izgubljenih utakmica u Euroligi. To smo očekivali da će ući snažno od samog početka. Spremali smo se za to za 7 dana. Iako smo imali, da kažem, možda je došla najteža sedmica od početka priprema, ali ipak smo uspeli stvarno dobro da treniramo, dobro smo svi pripremili i opet koliko toliko uspeli smo da igramo egal utakmicu sa jednim dobrim evroligašom kao što je Crvena zvezda. Pretpostavljam da je teška nedelja i za vas zbog Vlade Jovanovića, Vuleta Avdalovića, problemi sa COVID-om. Moram prosto da te pitam i zbog novinara kako tu stvari stoje. Pa dobro, oni su početkom nedelje se zarazili, naravno, COVID je takav da jednostavno u hodu moramo da rešavamo probleme. Pošto su njih dvojica odsutni, ja sam preuzeo, naravno, s ovim ostatkom stručnog štaba da vodim celu sedmicu. Opet da kažem, momci su stvarno dobro reagovali, dobro trenirali. Imali smo tu bojaznost kako ćemo, naravno, izgledati na utakmici, ali kao što ste videli, uspeli smo da odigramo jako kvalitetno. Ali, naravno, i Zvezda odigrala i šuterski je bila jako raspoložena, tako da sigurno zaslužena pobeda njihova. I za kraj još jedan derbi, sledeće nedelje Mornar pred Kup. Pa dobro, sad nešto da pričam mnogo o Mornaru, ne znam. Ja se nadam da će se glavni trener vratiti, da će izaći iz COVID-a, pa o tom potom, da ne bi sad mnogo dužili unapred, jer situacija je sad uvek iz dana u dan je promenljiva. Nadam se da samo svi biti zdravi do kraja. Ok, hvala vam. Treneru, prvi utisci posle utakmice koje najavili ste težak meč i čini se da opravdala epitet derbija. Pa dobro, u svakom slučaju, posle nedelje sa duplim programom u Euroligi uvijek je nezahvalno ući u sledeću situaciju, novi duel, posle ako se igra protiv dobrog tima kao što je Mega je pokazala i večeras da se ono što smo rekli prije meča i zašto smo im ukazali apsolutni respekt da može da se vlada svaku rivala, večeras su igrali jako, jako dobar meč i mi smo morali da igramo do posljednjeg atoma snage i da na kraju dođemo do za nas u ovom trenutku jako važne pobjede zbog te borbe za plasman među prve četiri u play-offu regularnom dilu takmičenja.
Imam i dva pitanja kolega. Da li se svesno ušlo u trku sa Megom i igrom na veliki broj poena ili jednostavno utakmicu otišlo u tom? Pa dobro, mislim da smo prije svega odigrali meč nedovoljno dobro odbrambeno i iz toga je prestekla nekakva situacija koja je možda i zahtijevala malo drugačiji način igre, ali generalno očekujem da ćemo i u tom segmentu biti bolji u narednim mečevima, a da ovako jedno dobro raspoloženje napadačko pokušamo da zadržimo. I još jedno pitanje je da prokomentarišete ako možete partiju Hola. Smatram da su svi momci dali jako veliki doprinos, naravno kao što sam rekao, okolnostima tog rasporeda koji je bio i prije duplog rasporeda Evrolige i meča koje smo imali, tako da momci su dali u ovom trenutku sve od sebe i eto, uspjeli smo da dođemo do bodova, što nam je večeras bilo i najvažnije. Hvala. Hvala vam.